Naruto će umreti, Naruto umiru, Boruto ubija Naruto. Posle svih ovih fascinantnih dela drugih youtubera zapitao sam se i sračunao tačno koliko će puta Naruto zapravo umreti u Borutu. Ali da li će Naruto umreti uopšte? Sve su to velika pitanja, ali prvo bih želao da se zahvalim na tih 2K subscribera. Ovaj kanal raste sve više i više, iako sam ja postao malo lenj i neodgovoran u poslednje vreme. Nadam se da će se to uskoro promeniti. Naravno, moram uraditi neki specijal za sve ovo, možete ga očekivati sledeće subote ili one tek tamo. A sad, odgovor na sve te silne Narutove smrti, takođe disclaimer za celu stvar, ovo je viši nivo sarkazma i apsolutno me nije briga ako se iko triggeruje na ovo. Obavezno me poslušajte do kraja jer ću sigurno reći mnogo korisnih stvari koje prvo moram i sam da smislim. Naruto počevši svoj težak život kao siroče, kao dete koje nije imalo nijednog prijatelja. Logično da su mu se svi smejali kada je rekao da će postati Hokage. Jer je isprava izgledalo da nije talentovan za posao ninja, gde će nam do Pain Arka dokazati suprotno. Deo kada je naučio Sage mod, kada je pobedio Paina aka Nagata, to je bio prvi put kada je Naruto bio priznat od celog sela, ne kao dečak koji je večito pravio probleme, već kao neko koji je spreman da vodi selo jednog dana i bude onaj koji će ga štititi, jer to je posao Hokagea na kraju dana. Ali zašto vam ja pričam sve ove stvari, nevezane za naslov samog videa? Gde je priča o Narutovoj smrti? Ako hoćete tehnički deo, onda vam je Naruto od samo jednog našeg youtubera umro bar 3 puta. To pomnožimo i dodamo ove ostale, umro je bar kojih 50 puta. Po njihovim videima zajedno barem. Ja zato ovde kažem, da li to zaista mora biti tako? Da li je njegova smrt zaista neophodna? Jer niti ja više mogu da gledam takve videe, niti bilo ko drugi može. Bolje bi bilo da se sa čovekom ništa ne desi. Ja sam zanemario Boruto još pre oko skoro godinu dana, tako da nemam pojma o trenutnoj radnji. Iskreno mislim da nema šanse da će Naruto umreti, jer je ovo rad Masashi Kishimota, koji da budemo iskreni, ne voli da ubija dobre likove, dok zlikovci živi ne mogu da ostanu, počevši od Zabuze pa sve do Obita kasnije i tako dalje. Osim ovog pedofila Orochimaru, koji neće umreti i naživeće sve, iako ga niko ne gotivi osim onih edgy klinaca. I ne želim da me smarate s onim what the fuck komentarima da Kishimoto ne radi na Borutu, već njegov ujak ili šta već. Netačno, iako Kishimoto ne crta, opet je odgovoran za priču. A šta će fanovi misliti ako Naruto umre? Ko uopšte gleda Boruta? Meni je cijela fora sa ninjama bila gotova u 500. epizodi Shippudena. Kao što sam već rekao, uz sve ovo stoji Kishimoto, kojem je jedini interes da zaradi u svemu ovome, tako da neće sigurno protiv volje fanova da ide, koji logično ne žele da njihov omiljeni crtani lik iz detinjstva umre. Nema ništa loše u tome da se pozivate na nostalgiju, ali ja želim da meni neko objasni. Zašto Ash Ketchum živi već 20-30 godina i kompletno izgleda isto? Čak i možda mlađi. On ima najveću haremčugu, čak i nova igrica ili sezona treba uskoro da izađe. Pošto sam baš u škripcu sa ovim videom i nemam baš vremena, mislim da ću ovde morati da završim celu stvar. Tako da očekujte oko srede još jedan i na subotu dodatni video. Vam hvala što ste gledali ovaj video, a mi se čujemo u nekom narednom. Pozdrav!